Janković? Stefan Janković. A ja ne znam, ja mislim da bi... Je li ovdje Stefan Janković? Mi pitam. Ja mislim da bi to najbolje bilo da popričate sa upravom Zvezde i da vam objasnim. Samo da spitam, završen prelazni rok. Je li to ili se možda može očekivati još nešto? Pa ja sam baš pre 5 minuta objasnio da je roster Zvezde, to je ovo što vidite ovdje. I Davidovac koji je povređen, koji nije.